Digisport! Zdravo, ja sam Miki. U prošloj epizodi borili smo se u peščanoj zoni. Tamo nam je pomogao Ripmon, za koga smo mislili da nam je neprijatelj. Ipak prešao je na našu stranu i gotovo stradao zbog toga. Na kraju oživljen je kao moćni ratnik Bilzemon. A sada nastavljamo avanturu u nebeskoj zoni u potrazi za novim delovima krune kodova. Nevolje u raju! Čujte i počujte! Razmotrili smo dokaze i doneli presudu. Neka optuženi usmene da sasluša presudu. Optuženi se proglašava krivim, a kazna koja mu sledi je teška. Nikad više haos! Zločin treba da bude kažnjen! Da li neko zna gde smo? Ja ne. Ovo mesto izgleda kao raj. Ili zabavni park. O, umetnik, ha? Volim umetnost. Šta je to, drvo? Suton? Tanjir špageta, pingvini u osici? Da vidim. Dobro pitanje, šta je to? To je umetnost, 3 putura za umetnost! Tišina, šta ti znaš o umetnosti? Pogledajte oko sebe, ovo mesto je divno. I mirno, to mi se sviđa. Zar jeste? Ha? Bilzemone, otkud ti ovde? Od sad ću uvek da vam budem blizu. Ovde je nešto čudno. Istražit ću. Odakle se on stvorio? Izgleda da može slobodno da putuje između zona digitalnog sveta. Ne znam zašto se toliko brine. Ovde nema ni traga bagrenim zlikovcima. Miki! Miki! Hvala na pomoći. Ko si ti? Šakumon, daću vam savjet jedan, da se posluša, on je vredan. Pazite na ovaj raj, da ne bude vaš kraj. Šta to bi? Nemam pojma. To je pesma, čak se i rimuje i sve ostalo. Hvala, toliko smo i sami shvatili. Gledajte. Ova zona je iznad oblaka. Verovatno bagrina vojska ne zna kako da dođe ovamo. Svejedno, konačno možemo malo da se odmorimo. Ovo je kao na odmoru. Nisam. Baš si smešan. Lepo, ali nedostaje im ritam. Zabranjeno je gaziti travu. I prekinite s bukom odmah. Buka? Nije to buka, to je bubanj. Uhapšeni ste zbog stvaranja buke. Hoćeš da čuješ buku? Dobro! Opireš se hapšenjom. Fiksi udar. O da? A ja imam prijatelje, rozikasti, juhu! Prepusti to nama! Svestana, oluja! Ha? O-o. Sad ću da ti pokažem buku, dečko! Hej, prekinite! Dobro, opkolite ih. Sve ih pohvatajte. Stanite, molim vas. Dolaze iz druge zone. Ne poznaju naše zakone. Zar ne možete da ih pustite? Niko da se ne mrda. Ne pomerajte se, čujete? U čemu je problem? Sve ću da vam ispričam. Lusman pokušava da nas spreči da uhapsimo ove kriminalce. Ne opet. Dobro, Lusmone.
Ako već opravdavaš njihove zločine, onda ću da te kaznim umjesto njih. Uluja, skakuje! Hej, pa nije on kriv! Sljedeći put kad se umešaš u naša posla, budi spreman da platiš najtežu kaznu. Hej, da li si dobro? Grozno, ne mogu da verujem. Ne brinite za mene, navikao sam već, bit ću dobro. Ma nazvali su moj ritam bukom. Da, znamo. Ovo mjesto ima stroga pravila, ha? Da, i opasnu policiju. Moramo da ih trpimo zato što brane granice zone od mogućih upada neprijatelja. Dakle, zato Bagrina vojska nije ovdje. Ne znam koja gori, Bagrini blesani ili ovi policajci. Bagrina vojska je zla, ali barem umeju da prepoznaju dobar ritam kad ga čuju. Zašto su svi ovdje opsednuti pridržavanjem pravila? Misle da to pomaže svima u onome što volimo najviše, u stvaranju umetnosti. Tako je, vajarstvo, slikarstvo, sve to radimo. Kompjuterska animacija, obožavam sve one piksele. Hajde da pogledamo. Udaranje u bubanji, to je umetnost. Konačno možemo da dođemo do krune kodova bez borbe. Vi ste oni koji idu okolo i skupljaju delove krune kodova. Da. Tako je, do sada smo sakupili krune kodova iz 5 zona. Stvarno, možda do naše nećete moći da dođete, zato što je zaštićena nesalomivim pečatom. Pečatom? Da, jedini način da se pečat slomi jeste da se upotrebi nepoznata metoda. Deluje opasno. Ali ako je ova zona toliko mirna, onda nam ni ne treba njihov deo krune kodova. Zato što mi hoćemo to da napravimo, mirni digitalni svet, zar ne? Naravno. Drago mi je da to čujem. To isto i ja želim. Zbog toga sam se i kandidovao da budem predsjednik ove zone. Čekaju nas izbori. Zar nisi malo mlad da bi bio predsjednik? I nizak. Trenutno naš predsjednik je i šef policije. Slušan Gemon. On je baš strog. Pa kako ovdje funkcionišu izbori? Svi kandidati nose ova srca. A kada vas podrži dovoljan broj, ono pocrveni. Zona ima 100 zakona, a ako me izaberu, promenit ću to. Pa ako mogu da biram tebe. Da, imaš našu podršku. Hvala, cenim to, ali dosta o tome. Ako ste spremni, hajde da vam pokažem zonu. Wow, kakav pogled. Aha. Kao da je cijelo mesto naslikano. Šta kažeš, Bukamone? Ovako nešto se ne viđa svaki dan, ha? A zašto nema užine na ovom letu? Ha? Opet on. Hej, kako si? Otkud znaš Šakumona? Naleteo je i spasao me kada sam zamalo pao dole. Stvarno? Budi oprezan, o njemu kolaju razne glasine. Kažu da je on špion. Ha? Pa kad si to pomenuo, oči mu deluju prevrtljivo. Ovo je naš muzej parka i statua. Prepun je dragocenih umetničkih dela. Slobodno razgledajte, ali nemojte ništa da dirate. Hej, vidi. Šta je to? Dragoceno, a? Pa ja ovo ne bih uzeo ni da mi poklone. Možda ne znam šta volim, ali znam da prepoznam umetnost. Pa da, i dobar ritam je umetnost. Izgubio sam deo palice. A? Miki, nemoj da se praviš da razumeš ovo. Šalim se, nemam pojma. Znao sam. Don Dokomone. Sada si stvarno preterao. Čekaj malo, nisam to ja slomio. O ne, policija! Opet ti? Šta si sad uradio? Šta? Vandalizam? Dobro, ko je uništio ovu dragocenu statu? Ha? Dokaz? Čije je ovo? Aj. To je moje. Stvarno? Priznao si? Uhapšen si? Nisam ja! Kako onda objašnjavaš ovo? Priznaj, udario si statu svojim štapom za buku i oborio si je. Nisam je ni pipnuo. Dobro, ovo sačuvaj za suđenje. Čekajte, ako kaže da nije ni pipnuo, onda nije. Da, grešite, ljudi. Ometanje pravde, onda ste i vi također uhapšeni. Budite ih! Ne, ja sam nevin. Miki!
Policija ih je uhapsila! Šta ćemo sad? Kuda ih vode u Digi zatvor? Pa šta da radimo? Nazovimo Digi advokata, kako da ga nađemo? Šta da radimo? Miki! Ovo je greška! Pustite nas unutra! Pustite nas da vidimo prijatelje! Nema govora o tome. Trenutno su pod istragom. Istragom? To je uvek loše u filmovima! A još gore ako ih proglase krivim. Što će i da se dogodi? Nemoguće! Dobro, priznaj. Priznajem da nisam razbio statu, eto. Poznajem ga i on ne laže. Uhapsili ste pogrešnog Digimona. Ti si ljudsko biće? Šta uopšte tražiš u ovom svetu? Ništa loše, gospodine. Bežiš od zločina koje si počinio kod kuće. Da nisi neki interdimensionalni zločinac? Nije bilo nikakvog zločina, nismo kriminalci! Dobro. A? Sigurno ste gladni. Evo malo digibajtova. Hvala vam, baš sam gladan. Da nemate hamburger možda, a? Misli na prijatelje i porodicu. Zar ne želiš da im se vratiš? Siguran sam da im nedostaješ. Slušaj me, izvući ćeš se jedino ako nam sve priznaš. A šta će da se dogodi ako ne priznam? Onda si gotov, bit ćeš izbrisan. Izbrisan! Ali ako priznaš krivicu i sarađuješ sa nama, dobit ćeš fair suđenje. Tek ćeš onda da budeš izbrisan. A i nije vam neki izbor. Razmislite o tome, imate malo vremena. Ali ja to nisam uradio, stvarno nisam. Šta da radimo, Miki? Tako je, naći ćemo pravog krivca. A? Jedini način da oslobodimo Don Dokomona krivice jeste da nađemo pravog krivca. Miki, zaista mi veruješ? Naravno ti, blesane. To je najlepša stvar koju mi je neko rekao. Bravo, Miki! Došli smo da vas oslobodimo. A to znači brišemo odavde! Bežimo! Stanite! Bežite! Kao da vam spisak zločina nije bio dovoljno veliki. Uradit ćemo ono što vi niste. Naći ćemo pravog zločinca. To govoriš samo zato što si to ti. Hvatajte ih! Napad rogova! Srčana kiša! Nazad! Staklena kugla! Zemljotresci zvučni! Dobro onda! Oštrica istine! Šta se ovdje dešava? Ko su oni? Ser, to je opasna banda došljaka ubita koje želi da pobegne. I domaći kriminalci nam zadaju probleme. Ali kad se pojavi banda došljaka, sa njima treba postupiti po kratkom postupku. Treba ih izbrisati! Spisak zločina ovih Nikogovića sadrži vandalizam nad jednim od naših najvrednijih umetničkih dela, opiranje hapšenju, uznemiravanje, ometanje istrage i pokušaj bekstva. Da ne pominjem sveopšti haos, kaženje trave i stvaranje buke. Mogao bi da nabrajam njihove zločine po ceo dan. Ili ne? Ovo je smešno. Ništa se od toga ne bi dogodilo da niste uhapsili mog prijatelja. Tišina! Upadanje tužiocu u reč je još jedan zločin. Pošto sam saslušao sve optužbe, ovaj sud želi da budete izbrisani. Nikad više haos! Zločin treba da bude kažnjen! Prekinite! Molima. Izvinite, ali gde su vaši dokazi? Kakav je ovo sud? Oni ne priznaju krivicu. Niste izneli dokaz koji dokazuje krivicu. Nevini su! Neka si im rekao! Oprezno, Lusmone. Ako tvrdiš da ovo nije pravi sud, onda ću i tebe da izbrišem. Stani! Ja sam kriv! Nisu oni polomili statu, to sam bio ja! I krao sam se žmurke i slučajno naleteo na nju. Slučajno sam to uradio. Svi su čuli to priznanje, Mališa. Sada mogu da kažem da sam sve vreme znao da je pravi kriminalac bio tamo negde. Naravno da jesi. Sistem funkcioniše
Krivac je priznao, oslobodite zatvorenike i spremite se da izvršite kaznu nad Klupimonom. Nikad više haos! Zločin treba da bude kažnjen! Zločin treba da bude kažnjen! Zločin treba da bude kažnjen! Čekaj malo! Baš me briga za tu statu. Niko ne treba da bude kažnjen zbog nečega što je slučajno uradio. Ne mešaj se. Sistem ne funkcioniše. Sistem je pokvaren. Ovo nije pravda. Zar samo ja to vidim? Slušajte ga, u pravu je. Ovo jeste mirna zemlja, ali samo zato što živimo u stalnom strahu da se ne prekrši neki glupi zakon. Ali možemo to da promenimo. Ko želi da radi sa mnom na promeni sistema? Ja sam uz tebe, Lusmone. Da, i ja sam uz tebe. Glasat ću za tebe, Lusmone. I ja ću! Sad je dosta! Došljaci, zapečatili ste svoju sudbinu! Sve ih izbrišite! Idemo, ljudi! Bukamone! O, da! Balistamone! Spreman! Turumone! Zvezdamone! Husam! Big Morzi! Ispoj! Bukamon, puta 4! Duel odlučuje ishod suđenja, a? Presuda ostaje ista, svi ste krivi. Moja pravda je brza i sigurna. Brz je! Dobro, dođi ovamo! Čoveče, baš je brz! Ne možemo da ga stignemo! A sada ću da sprovedem pravdu na stari način. Oštrica istine! Veliki mač pobede! Moramo sve iz početka. Nešto za kraj, zlikovče? Valjda nemaš. Niki, digi spoj me. Bilzemone! Mogu da vam pomognem da budete brzi kao i on. Zajedno ćemo da ga zaustavimo za sva vremena. Tako je! Bukamone puta 4, spreman! Spreman! Bilzemone! Digi spoj! Digi spoj! Bukamon puta 4, Šta je ovo? Oštrica istine! Promašio si me, a znaš šta to znači? Ovo je prava brzina. Sada smo ravnopravni! Neka žurka počne! Slušaj ti! A? Kuda je nestao? Evo ga! Dobro, hajde da završimo ovo! Ne, dosta je bilo! Neverovatno, naš voljeni predsjednik je pobeđen. I šta sada? Ako je ovo bio duel, ti si izgubio. Oslobodite ga. Hvala ti, Lusmone! Ne treba meni da zahvaljuješ, već njima. Pa ti si prvi imao hrabrosti da mu se suprotstaviš. 3 putura za Lusmona! Da te čujemo! Da, predsjednik Lusmon! Sviđa mi se kako to zvuči. Kolekcija Digimona! Dobro, da vidimo čije ćemo podatke danas da pogledamo. Drevni vulkanomon,
On je Digimon tipa drevni ugalj. Njegov najpoznatiji napad je lavina. On je prilično opasan protivnik i ne želite da se kačite sa njim. Na svu sreću i mi smo sa njim završili. Otkud znaš? Ko je tebe proglasio za zvaničnog stručnjaka za Digimone? Stvari nisu onakve kakve izgledaju na prvi pogled, a Mikija i nas čeka jedno veliko iznenađenje. A bit će i ostalih boraca fuzije, ne zaboravi. Da, u svakom... I Nene, spremila je neki tajni plan. Sad sam to hteo da kažem, prekini već jednom. Ko te sprečava? Dobro, dakle, sve to nas čeka u sledećoj epizodi. Digimon.